jutro u Beogradu. Već je ceo grad na nogama. Samo ovi beskućnici nikuda ne žure. U Beogradu ih ima oko 150.000. Gde li je samo legao? Spava gde ko stigne. Malo gimnastike nije na odmet. Ko zna koja ga frka danas čeka? Beograd je drugi grad u Evropi po broju pasa lutalice. Kažu da je Bukurešt prvi sa preko 300.000. Kao u filmu Čudo u Milanu. Uvek su tamo gde padne prvi zrak sunca. Ovo je Žućko, veliki je spavač. Neće se probuditi sve dok ga neko ne pozove. Takav je dobričina da na nikog nije lanuo. Da ponekad tužno ne cvili, pomislili bi da je ne. Čim se probudi, prvo ode do obućarske radnje njegovog majstor Vlaje, kod koga je proveo mnogo godina. Majstor Vlaja se teško razboleo. Bio je u bolnici i na kraju umro. Pas Žućko to ne zna i zato u toku dana nekoliko puta dođe ispred radnje, ne bi li ugledao majstor Vlaju. Tu vernost cene i susedi koji su ga vakcinisali i uredno ga hrane. Stavili su mu i ogrlicu, kako propisi nalažu, da ga šinteri ne diraju. Čubre, odvratno! Zaubite! Ovo je priča o psu koga je gazda davno ostavio kod bandere na Novom Beogradu da ga čeka. Kažu da se pas mesecima ne odvaja od bandere, ne bi li ugledao svog vlasnika. Stanari okolnih zgrada znaju za njega i donose mu hranu. Pored slučaja Žućka i ovog psa, čije sudbine znamo,
Postavlja se laičko pitanje kako nastaju psi lutalice. Sve međusobnog parenja, u svakoj zemlji postoje neki drugi uzročnici koji doprinose povećanju broja pasa lutalica. Evo kako je kod nas. Retkost je videti da jedna keruša doji tuđe mladunce, a to je ovdje slučaj. Dve keruše lutalice udružile su se i dok jedna ide u potragu za hranom kako bi imala mleko za mlade, druga čuva i doji oba podmatka. I tako naizmjenično. Napravili su jednu vrstu komune, samo da bi izveli potomstvo i uvećali broj pasa lutalica. Evo je, vraća se u komunu. E, ovaj je baš dosadno. Sada je moj red. Deca uvek pokušavaju da pomognu psima. Ovaj pas se snašao kao brani decu u zabavištu, a oni mu sve ugađaju. Odlazak ljudi na rad van zemlje da bi preživeli imao je posljedicu rastanak sa svojim ljubimcima. Neki su možda i sada na autobuskoj ili željezničkoj stanici. Tako se broj pasa lutalica uvećao. Međunarodni IC voz broj 344 Ava za Beč sa direktnim kolima za Kijev i Moskvu. Mnogi od njih više nikada neće ugledati svoga gazdu. Bombardovanje naše zemlje također je uvećalo broj pasa lutalica. Veliki broj ljudi boravio je u skloništima u kojima je psima bio zabranjen pristup. Oni su ostajali na ulici da lunjaju. A onda, kako to obično biva, nastala je nemaština koja je još više odvojila čoveka i psa. Nema šanse da i on nešto dobije. To je bio znak psima beskućnicima da ih se čovjek odrekao. Izađite, ajde, ajde, ajde! U potrazi za hranom postali su agresivni i kivni na ljude. Dobro,
pasa me ovde, baš ispred zgrade u kojoj stanem, napao. Iako sam pokušao se odbranim gađanjem, kamenom, vikom, nisam uspeo, borili su me na zemlju. Posledica toga je bila da sam ostao sa jednim prelomljenim tičmenim pršljenom i levom rukom. Taj događaj nikada neću zaboraviti u životu, jedino mi je bilo važno da zaštitim lice, da ga ne nakaze. I povestili smo policiju, službenik koji je primio poziv na kraju razgovora i prijave zamolio još jedan put samo da mu kažem šta su oni nosili. A ja nisam razumeo pitanje pa sam ga zamolio da mi ponovi, on je rekao u šta su bili obučeni. Pre 20 dana išla sam na posao i zato me pa je ovdje napala. Jedan me je ujeo ovdje za nogu, otišla sam u Beograd, vratila sam se nazad u Inđiju, tu su mi dali pomoć, vakcinu sam primila. Ali su mi pomogli dobri ljudi, sponzori, jer ja nisam imala sredstava da platim tu vakcinu. Kada sam se u večernjim satima, oko 11 sati, vraćala kući, dogodilo se odjednom, izleteli su iz žbuna, počeli da laju, jednostavno da me grizu u predelu natkolenica. Evo o tome svedoče čak i evo ove pantalone koje prosto kad uzmem u ruku počinjem da se ježim i da se tresem, jer trauma traje i danas, jednostavno plašim se pasa. Evo, ovo su otisci njihovih zuba. U Lazarevačkoj opštini, gde se pojavilo besnilo, pomoć su pružili lovci. Zbog pojave agresivnih pasa, oni su decu pratili do škole i kuće. Sve je to doprinelo da se broj pasa lutalica posljednjih godina naglo poveća. Osvojili su i sam centar grada. Vratimo se 100 godina unazad. Vidimo svečanu paradu u čast krunisanja kralja Petra I u istoj ovoj ulici Knez Mihajlovoj. Pogledajte ko je na čelu kolone. Psi lutalice. Kada se pojavio i prvi auto u Beogradu, dočekali su ga opet psi lutalice. A kako su nekada šinteri hvatali pse? Golom žicom, isto kao danas. Koliku samo tradiciju ima ova ulica? Preživao je pas Žućko sve ove događaje, ali još ne može da shvati da majstor Vlaja nije u radnji. Činteri i jauk pasa prekinuli su mu misli. Da mu susedi pokojnog obućara nisu stavili ogrlicu sa markicom i njega bi odmijeli. Nije mu jasno šta su skrivili njegovi drugari? Pa pusti bre čupca! A taj pas ima gazdu! Pa pusti bre sad! Taj pas ima vlasnika, ima ogrlicu! Mladunce pasa ne štite propisi i trijaža kao odrasle pse u azilu, već završavaju odmah u peći. Pogledajte Maju.
jadan pas. Japanci već imaju aparat koji lavež psa prevodi na ljudski jezik. Kao da šinterima kaže, zašto me dirate? Šta sam uradio? Posle onih kriznih dana, kod ljudi se ponovo probudila humanost i sada protestuju protiv šintera. Molite mi to! Molite mi to kako kažem! Super je, nevaljeno! Dođe, sve dođe. Čalja Šinter, tako nas zovu. Naš posao je vrlo težak i opasan i ponižavajući. Ljudi nas gađaju jajima, paradajzom, pa čak vade i pištolje. A plate su nam nikakve, ne možeš da kupiš hleba. Mi se nalazimo između dve vatre. Jedni nas zameraju što ne hvatamo više pse, drugi nas zameraju što hvatamo ovo što treba dovedemo humanije, da lovimo pse, a ne s ovom žicom. Kafilerija je mala i neugledna za milionski grad. Čujte samo kako psi protestuju što su ovde, kao da naslučuju šta ih čeka. Kavezi su prepuni pasa, ne mogu ni da se okrenu. Najverovatnije da je skotna. Obzirom da nema znaka bolesti, nju ćemo da predložimo za sterilizaciju. Ovde se obavlja trijaža i donosi odluka koji su psi za sterilizaciju, a koji za eutanaziju. Znači, imamo ih nekoliko za eutanaziju. Krematorijum u Ovči ugrožava životnu sredinu i ugrožava život 5-6 hiljada građana Ovče i okoline. Otkad je taj krematorijum, te voćke više uopšte ne rađaju, cveto ne rađaju, neće da rodi plod. A mi smo čuli da su tu palili medjedi, tu su palili, sad čujem i neki pacovi, znam da su palili neke kobasice, tu samo što ne pale neki krokodili. To se ne može ni otvoriti ni prozor, ni vrata, ni ovo, ni ono. Mi spaljuju navodno utorkom ili šta ja znam. Spaljivali su i juče i prekuće su spaljivali sve to ostalo. To je smrad, jednostavno smrad. Činjenica je da su se ovi građani Ovče doselili posle kafilerije. Jedan od čelnika gradskih je napokon priznao da su u Ovči uistinu pse surovo ubijali. Dakle, da su ih udarali maljem po glavi, a da su anestetike koje su dobijali da ih eutanaziraju, ko zna zašto koristili. Tom priznanju doprinelo još jedno priznanje, opet jednog od vrlo važnih ljudi na samom tom krematorijumu za pse, koji se hvalio nekim brojem pasa koje je poubijao. On je čak rekao da ih ima 100.000, pa ja se pitam gde će mu duša. Pogledajte desno pored zida gde se mrda jedan pas. Njih ubijaju tako što im ubrizgavaju injekcije deterđenta direktno u srce. A ako oni ne umru u mukama u tom sekundu, onda ih udaraju motkama po glavi.
Obratite pažnju još jednom, zaokruženo je. Kažu da se od eutanazije pas uspava za jedan minut, a ovaj je satima ovdje. Nije istina da ubijamo kerove sa maljem, već injekcijom humanije. Posao koji radim je vrlo težak i naporan. I pre radim taj posao, i pre mene je neko radio to, i sad ja radim do samog izvršenja zadatka eutanazije. Ne tražim ja priznanja za ovaj posao koji vršim. Ima ljudi koji me i osuđuju, međutim smatram da se to tako radi u svetu, možda na neki bolji način. Mada i ja volim životinje, i to puno ih volim. Ja dosta vremena provodim na hipodromu i volim konje, družim se s njima i gledam konjima da proniknem u dušu. Naša država nema univerzalni zakon o zaštiti životinja, za razliku od svih ostalih evropskih zemalja koji ovaj zakon posjeduju. Žučko je na svom stražarskom mestu. Pokušava kroz staklo da ugleda majstor Vlaju. Ma mora da je tu negdje. Uhodani redosled. Danas je na meniju posle jela mleko. Jedno je opasno. Žučko je toliko dobar da mu deca, a i drugi, svaki čas skidaju okovratnik. Evo, i sada je bez njega. A dok mu stave drugi, prođu i dva do tri dana. Vidi ga, ođu kuću, ođu, lijepi pas, lijepi, lijepi. Protest ljubitelja životinja u kafileriji Ovče. Traže da se puste svi psi, dok se ne obezbede humaniji uslovi. Uspeli su da spasu samo mladunce. Veliki je spisak gdje sve pas pomaže čovjek. Vojsci, policiji, ljudima koji ne vide. I još mnogima. Pa čak i u zoološkom vrtu. Gdje je ono, gdje je ono, sad će da jede. Sad će da jede. Naša tigrica cica se okotila na temperaturi minus 7 stepeni. Nismo imali uslove. Keruša je dovedena ovdje u Beogradski zoološki vrt. Keruša ih je prihvatila i ovo je već 15. dan kako ona njih doji. Ona je njihova pomajka, zove se Rea. Ovaj lunja pun buva nikad nije video dućan za pse. Šta sve ovdje ima?
šarena vitaminska hrana, mantili za kišu, igračke, pa čak i četkice za zube. Kako su smešno obučeni. Da li je moguće da ovde dele i koske? Ajde, sve će opuzbučiti. Lepo je da oterujete, molim vas. Šišanje i pedikir, 40 evra, molim. Došao je dan za maze da se pokažu ko je najljepši. Neke i silom guraju na takmičenje. Zadnja glazura, da bi se dopali žiriju. Uzbuđenja i podrške pulenima ne izostaju. Razne rase i različite frizure. Pa ipak je najekstremnija frizura alla pavija. Neki izgledaju kao lepotani iz Muppet showa. Jedno je tačno. Moraju da liče malo i na vlasnika. Dirigent najavljuje, takmičenje može da počne. Glavno je da svi moraju da trče. Trče onoliko koliko ko može. Ovaj ostaje bez ocene. Natrčali su se i zaslužili priznanje.
radi, bani! Užasan primjer gdje čovjek zloupotrebljava psa da bi zaradio pare. Ovako izrabljene, izujedane pse posle godinu dve vlasnici ostave negde na periferiji grada da se sami snalaze. Takvi psi uglavnom su opasni i napadaju ljudi. Kao da je vezan za banderu. Čovjek iz hale, koji ga uglavnom hrani, kaže da su ga za kratko odneli u Ripanj. Tamo su ga ukupali i nahranili, imao je veliko dvorište. Međutim, posle nekoliko dana, on je peške prešao most i došao kod svoje bandere. To mi je druga lutalica. Pre toga sam imala 6 rasnih pasa. Imam reći da nikada više ne bih uzela rasnog psa osim lutalice. Oni su najverniji i najzahvalniji, najprivrženiji svom gazdi. Ovo je Lola koju smo uzeli iz kafilerije pre 4 godine. U ponedeljak smo je uzeli, utorak se vrši egzekucija pasa koji su nađeni na ulici. U kafileriji ima predivnih pasa. Ja molim ljude da odu do kafilerije, da uzmu po jednog psa. Tako će da se smanji broj pasa lutalica i broj pasa koji treba da umru. Svaki put kad kuja lutalica zaželi da vidi svoje mladunče, razočara se. Njen mladunac, koji sada živi na visokoj nozi, izbjegava je. Kao da se stidi majke lutalice. Možda idući put. Johnny je postao ljubimac personala, pomaže čuvarima i štiti imovinu. Prvo mu je bilo mjesto boravka CK, zgrada Ušća. Imao svoju teritoriju na istočnoj ulazu, međutim došao je sad mlađi Žućko i njih dva se sprijatelji. Evo to je naš Žućko, ovdje već duže vremena s nama, mi ga hranimo i tako. Postoji ljubimac svih nas ovdje. Ova dva psa toliko su dobra da nikoga nisu napali. Kažu da se to desilo samo jednom prilikom posete Solanine delegacije federaciji kada su je Žućko i Johnny zajednički poterali. Ja znam da je problem pasa lutalica jedan prilično velik problem u Beogradu i do sad se niko time nije ozbiljno bavio. Ja sam nekoliko puta išao gore na Avalu u onaj stacionar za sve. Evo ovdje kući imamo dva mešanca. U stvari ova je jedna kao rasna vučka, a ovaj drugi Loki je mešanac. Valjda ljudi nekad imaju želju da imaju životinje, a onda posle im to dosadi i onda ih puste ovako napolje. I vučka je bila totalno istraumirana, uopšte nije lajala kad je došla kod nas. Tako da čak mislili da možda to pas koji ne laje, ali sad posljedno 2-3 mjeseca malo onako sredila. Loki će vjerovatno da ostane kod nas, a vučku ćemo možda i da odumimo nekom od prijatelja, jer pored svih ovih maca kojih imamo jedno 6, 7, 8, ne znam koliko imamo, i tako mi ih hranimo i pazimo i mislim da im je ovdje lepo. Odi vučka. Odi vučka. Ajde vučka. Odi vučka. Otišla sam iz centra Novog Sada i došla na obalu da živim sa mojim ljubimcima. Imala sam 15 pasa i sve su mi pobili, samo 3 ostali i grejali su mi noge cele zime.
Smrzla sam se. Tri puta sam se smrzla. Pričamo kao da su mi deca. Isto. Ja njima najmanje 100 kila kačanaka dnevno s kojom to mora da bude. Pa mastijane ima da jedem. Ajde, deco, lopam. Lopa, brzo, ajde jedete. Neće, razmazila sam i toliko da ni kačamak neće. Čekaju neku poslasticu da im neko donese kost. Nisu najbolji uslovi, a bolje je i ovde nego da završe tu pored mene jedno 200-300 metara da ih spaljuju i krematiraju, ubijaju. To je žena koja je usvojila 124 beskućnika i sa njima deli ono što ima. Nijedan od ovih pasa nije vakcinisan, iako su puni buva i krpelja. Ponekad joj neko donese otpatke iz McDonald'sa ili neke menze. To je praznik za njih, pravi dezert. A, osjeća se meso. Za novog posetioca pravi je podvig ući kod njih. Pa ipak kažu da do sada nikog nisu ujeli. To su sve napušteni bivši vlasnički psi. Ovde ostavi psa ko stigne. Pogledajte kako postupaju sa novim članom. Nikoga ne ujede. Samo ga nežno njuše i hrane. Ovo je studentkinja Daniela. Došla je ovde zato što je gazda zapretio da će da je izbaci iz samačke sobice ako se ne ratosilja psa Srećka. Nije imala kome da ga pokloni, a niti mogla da ga ostavi na ulici. Doznala je za Kaćin azil i došla autobusom. Pa Srećku u početku nije znao o čemu se radi. Tek kada se našao s druge strane ograde, naspram Daniele, shvatio je da ga je ona izdala. Evo vam moj telefon, pa mi se javite. Od 6 sati uveče sam unutra. Inače sam ceo dan sa njima na polju, hranim, kuvam. Srećko nije mogao da veruje. Zar da ga ostavi ovde? Godno mesto gde će da ideš. Ljubav, ovo
volim mačke, znate. Voliš? E, dobro, ja imam mačku, pa da ne bi... Ja sam jednu imala ženku, pa mi je zahvalila mačku ovako. Ne, on voli, on je mnogo dobro. On je najbolji A onda se povukao u jedan ugao dvorišta, pomiren sa sudbinom. Naviće se on ovde na pse, ne brinite mi ništa. To se zove pasi život. Ne, ne, Mikice, ne pišaj tu, rekla sam. Dva dana kasnije, Daniela je obišla Srećka i donela mu mast za oči koje su mu stalno suzile. Ostao je bez crvenog kajša i ogrlica. Naći ću ja njemu mesto u Maloj Plani, uživat će on tamo. Svi su tražili da ih pomiluje. Srećko, Srećko, moj lepotan moj. Evo moja masna, mažete na oči da... Aha, suze, da, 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 dobro, važi. Namazat ću ja po njemu česlo. Lepotan moj. Već nekoliko godina asocijacija Oaza, uz pomoć francuske fondacije Brigitte Bardot, Boudon i Respecton, pomaže u rešavanju problema pasa lutalica u Beogradu. Do sada je obavljeno preko 2000 sterilizacija i kastracija. Svi psi su vakcinisani protiv besnila i očišćeni od parazita. Ovde, u azilu Navali, oni provode dane posle sterilizacije. Kasnije ih puštaju u naselja uz obavezu aktivista da ih redovno hrane i vakcinišu. Čim se spomene hrana, ove male kuce popnu se na kuhinski prozor i vrte repove. Kogod želi, može da dođe i zabere nekog lepog psa. Ovaj pas je slep, njega niko neće. Ovde psi stvarno uživaju.
se radi o teškoj povredi kičme. Stvarno je patelan bio udarac. Hajde, prema meni ga malo poći. Nažalost, moramo da obavimo eutanaziju. U zaočas prisustvujemo dijagnozi. Francuzi su u Beograd došli sa pokretnom operacionom salom, prvi put u Evropi, gde na licu mesta obavljaju sterilizaciju pasa. Iza Čukaričke padine, penzionisani geometar tetka Jela ima svoj azil. Morala je da zađe dublje u šumu jer komšije ne dozvoljavaju da pse lutalice hrani ispred zgrade. Neko bi rekao da su ružni, prljavi i zli. Ali nije tako. Ova ćopava kuca što nema dlaka na leđima, što je fale dlake, bila je komšina. I kad je on umro, ja sam je uzela kod mene. Ovo je rasni pas. Bolinski ovčar čuvao je jedno tele. Kad su prodali tele, našao se na ulici. Htela sam da ga dovedem u stan, ali on to ne želi. O njima ovde niko ne brine, retko ko. Ove lutalice hranim i danju i noću, i po lepom i po ružnom vremenu. Ako ih ne hranimo, mogu biti agresivni. Jadna stvorenja su kod nas nezaštićena i niko ne brine o njima. A u Parizu imaju drugi odnos prema njima. Tamo sam upoznala Žaka Prevera koji je veliki ljubitelj mačaka i poklonio mi je knjigu sa posvetom. Kiša i lepo vreme. Pošto u Parizu stalno pada kiša, ja sam se žalila na kišu. On mi je učinio to zadovoljstvo pa je ilustrovao za mene i precrtao La Pluie i ostalo je samo lepo vreme. Ova knjiga je sad unikat. I veliki književnik Maksim Gorki nosio je mačku uvek ispod kaputa ili pod pazuhom. U početku je ovde na Avali bio azil za pse i mačke Društva za zaštitu životinja Srbije. Psi jedu ono što dobiju. Danas je, recimo, sladak dan. Jedu medenjake, čiji je rok davno prošao. Onda je društvo Help Animals preuzelo azil i preselilo ga u kotel. Ovde sada psi jedu iz cepterovih posuda.
ljubitelj samoposluge. Nekada je tuđe slađe. Nema sumnje da je ovo najbolje opremljen azil, i to ne samo u našoj zemlji. Baš je uporan. Upoznali ste pse koji su preseljeni sa Avale. Preuzeli smo ih gospođa Nada Gajer-Kljaković i ja, kako bi obezbedili život i budućnost ovim nesrećnim životinjama. I na ovaj način obezbedili prostor za čitav život. Pa sad ako se nađe neko ko će da ih zavoli i da ih uzme, ako se ne nađe, oni će sa mnom živeti ostatak svog života. Ih, kad bih mogao da uđem. U novosadskom azilu za pse uhvati se oko 3000 pasa lutalica godišnje. Čuvaju se 3 dana, a onda eutanazija. Pogledajte, ljudi, ovog Vakija kad je tužne oči ima. On je isto kao malo dete. Ja sam radnik koji ranim ove sve do suđenog dana. Ama kakvi su to ljudi kad mogu da ih ostave na ulici? Kao u svakom našem gradu, i ovde ima dosta pasa lutalica. Pa ipak, Podgorica se po nečem razlikuje. Ovde niko šintere ne napada, niti ih ruži. A zašto? Pogledajte sami. Ti si mala deva, vidi kako je blizak. Ti imaš i manje veliko. Jesu, 7-8 hiljada kvadrata, tako da ćemo biti uslovi fenomenalni. Pušte neće biti na lancu. Ne, pušteno. U redu, sve je ograđeno, čitavo dvorište. Sve je ograđeno, žicano, tako da nema nigdje gdje se moći. Dobro, super. Evo, u redu. Ja sam uzela podatke, ti ćeš samo da se potpišeš ovde. Da.
Evo, ovako je svakog četvrtka ovdje u azilu u Podgorici. Mi iz Društva za zaštitu životinja smo najsrećniji kad vidimo ovoliko ljudi da dođe, da pogleda naše ljubimce. Društvo za zaštitu životinja, ovaj projekat je uradilo sa javno-komunalnim preduzećem iz Podgorice. Zajednički nam je cilj da na ulicama našeg grada ima što manje pasa lutalica. Najsrećniji smo kad udomimo kojeg psa. A i naši sugrađani iz dana u dan sve više dolaze i sa zadovoljstvom uzimaju životinje za ovoga zela. Ovo je jedini slučaj kod nas da društvo ljubitelja životinja sarađuje sa šinterima i kafilerijom. Ide sad lijepo svoje kući, budi srećan. Hvala. Doviđenja, hvala. Prijatno. Možda u idući četvrtak. Evo šta se desilo u nehumanom betonskom delu Beograda. Na ovim sivim ulicama u Novom Beogradu pojavila se humanost. Ovde u ovoj garaži nalaze se psi koji su svoje utočište našli među decom i među ovim ljudima koji se ovde brinu o njima, koji im pružaju malo ljubavi, koji im daju po koju vakcinu, koji ih očiste po koju krpelja. I mislim da je ovo pravi način kako se organizovano može rešiti problem, ne čekajući uvijek na neke organizovane akcije. Nisu ga šinteri odneli. Kažu da je pas otišao za jednim klošarom. Što ti je sudbina? Imao je bolju priliku, a eto, izabrao da skita. Is useful because it is very, very humane. A evo kako izgleda nova hvatajka humanija za hvatanje pse. Izgleda da i ova humana hvataljka boli. Pogledajte kako izgleda jedna akcija šintera ispred škole. Neka deca su doživjela traumu. To su psi koji su deca volela i hranila. Pa mi ih od prvog razreda vaspitavamo da budu humani. Bilo je i kritično. Klinci se nisu predavali. Pustim se!
Šinteri su morali da popuste i vrate im se. Na kraju su kamenjem ispratili auto. Šta je? Sam pustio se! Psi više i ne protestuju. Kao da su se pomirili sa sudbinom. Bar njuška da im je na slobodi.